prohlađemo atmosferu. Ja jedva čekam, ne zato što je ona, već zato što će studio da se sruši od njenog glasa. Ja mislim da da, i mislim da će ovo pesmu izbaviti emocije mnogih. U pitanju je naravno Jelena Tomašević. Jelena Tomašević. Još jedna od mnogobrojnih lepotica koje će nam se predstaviti u City klubu, Jelena Tomašević. Jelena, ono što je zanimljivo za pesmu koju ćeš nam izvesti je da si ti pisala i tekst i muziku. Tako je, hvala na komplimentima. Inače, pesma Ne dam na tebe je prvo moje autorsko delo i muziku i tekst sam napisala. I ovo je premijerno izvođenje, tako da utoliko ste polaskani. Da. Biće zanimljivo čuti to. Kako si zadovoljna albumom? Jako sam zadovoljna. Jako sam zadovoljna albumom, sve dobro teče, imam nastupe, koncerte, uskoro snimam novi spot i tako. Dva aplauza si dobila. Dva. A sad i treći. Sam rekla.